Dobro večer svima, hvala vam od srca što ste večeras u ovako velikom broju svi ovde, u ovom predivnom, istorijski veoma važnom prostoru Kući Kralja Petra. Hvala Dragani, hvala Savetu kuće koji je prepoznao ovaj projekat, kao što je Dragana i već rekla, i što imamo priliku da večeras izlažemo Refleksija 9 da se otvori baš ovde. Ono što Refleksiju 9 čini posebnom u odnosu na prethodne refleksije jeste svakako broj učesnika koji je najveći do sada za sve projekte koje smo organizovali unazad 14 godine. To je ukupno 138 autora i postavka je sačinjena od dva dela. To su umetnici po pozivu, njih je 24, hvala im svima od srca, neću nabrajati pošto je dugačak spisak, i drugi deo izložbe je bilo žiriranje, ali tako Saša? Koje je bilo veoma zahtevno, pošto se prijavilo čak 218 autora, i od tih 218 autora mi smo odabrali 112 koje večeras, čije radove možete vidjeti večeras ovde. Ja ću morati da pročitam, da nekog ne bih zaboravila, da se zahvalim svima. Prvo, znači, još jednom Dragani, Kući Kralja Petra i Savetu, zatim žiriju ove izložbe i svih unazad, Saši pogotovo i asocijaciji autora na dugogodišnjoj saradnji. Zatim, izvinjavam se, pomozi mi. Ovako. Kolegama koji su se odazvali po pozivu sam se već zahvalila, zahvaljujem se još jednom, zahvaljujem se svima koji su se prijavili na konkurs i naravno čestitam svima koji su prošli konkurs. Želela bih da se zahvalim kompaniji Native Food, čije proizvode možete, Fidit i Elements, možete da probate večeras ovde, Looker.com magazinu, Miss Stills Photography, koji me prate već jako dugo i zaista Tijana i Vladi od srca veliko hvala. Nadam se da nekog nisam zaboravila, Srđana koji mi je pomogao u postavci ove izložbe, moja Anđa koja mi je već godinama asistent i moje sestričini koje pomaže večeras Anđi. Sada ćemo da najavimo nešto, Saša prvo ide, a zatim ćete čuti Sonju koja se još nije pojavila, to ću ja najaviti na kraju. Izvoli Saša.